Ja bih citirao na početku jednog mog prijatelja koji je rekao da škola za budućnost mora da bude onakva škola gde će deca i nastavnici zadovoljni i srećni dolaziti i biti vredni i radni. Pre svega, presrećan sam što ovako izgleda naša škola, presrećan sam zbog dece, jer deca ne mogu da sakriju svoje ushićenje i svoje zadovoljstvo. Od jutro su pokazala toliko emocija da jednostavno ne mogu rečima to da kažem. Veoma će ova škola značiti ne samo za ovaj deo našeg grada, nego i za ceo grad, a možda i za celu Srbiju, jer ovo je model po kome treba raditi sve škole. Na početku i nisam verovao da će to sve izgledati ovako kako je bilo po projektu, ali je veoma značajno jer energetska efikasnost je nešto na čemu se insistira. Smanjit ćemo troškove 30, možda i 40%. Mi smo imali prozore koji su stari možda skoro 100 godina iz 1925. oronulu fasadu, vrata, tako da je toplotna energija išla svuda, a sada imamo nešto što je stvarno mnogo lepo. Takođe, brzi internet, moderne tehnologije, novi nameštaj. Ja koristim i ovu priliku da se zahvalim gradonačelniku Pirota, njegovom timu i kancelariji za javna ulaganja koji su nam sve to omogućili.